To je prvá vježba. No ne, moraš, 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 ty gospodne malo past. Po stomaku trljaš. Ovo, evo vidiš, ovo, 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 ovo. Čupa, odlično, odlično. Čupa, čupa već tela. Ovo, ovo čupa. A vi gospodne iz Udne? A ovo, ovo vidiš. Trljam u glavi, udaram po stomaku. A ovo znači, malo po glavi. Malo tako, tako viš, ovako vidite malo. Evo ovaj, ovo pa znači trljavo. Završio ja vidim.